poštovani gledalci, evo nama je kafica već uveliko na stolu. Nadam se da je vama, da ste se udobno smestili, da ste spremni za još jedno kvalitetno druženje u emisiji Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Danas zaista interesantni gosti, dobre teme, a pretpostavljam, obzirom na to da znam koga sam zvala u goste, još bolji odgovori. Sa mnom danas Jovanka Zečević, advokat, i danas u prvih 60 minuta naše emisije pričamo o priznanju i osporavanju očinstva. Sada, ukoliko imate bilo kakvu nedoumicu sa ovom temom u vezi, možete nas pozvati na broj telefona koji sam ja izgovorila i koji ćete vi uskoro vidjeti na vašim malim ekranima. Ali pre svega, Jovanka, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na pozivu. E sad, priznanje, osporavanje, očinstvo, mi smo malo, tačnije juče, došli na tu ideju kada ste mi vi rekli, pa dobro, evo, ovo je interesantno, imala sam jedan takav slučaj. Uglavnom se takve stvari manje pominju u medijima, čini mi se. Pa manje se pominju, prosto, verovatno ih taj Bože i nema toliko, ali onda kada se pojave, to je onako jedan, da kažem, emotivan postupak. To nisu postupci u kojima možete onako, da kažem, potpuno profesionalno da uđete zanemarujući bilo kakve emocije. Onda uvek razmišljate zašto i kako se to uopšte dešava, da ljudi u principu nečim što je najvrednije, najbogatije uopšte nešto za što se svi borimo, dođete u situaciju da zapravo nekog morate da tužite da bi se on kao otac negde upisao ili pojavio, ili obrnuto, da taj neko ko je otac deteta mora da dokazuje tako nešto kroz tužbu, kroz sud, kroz postupak. Koje su češće slučajeve? Pa uglavnom imamo veliki broj, da kažem, nije veliki broj, opet ja kažem u odnosu na ostale postupke nije veliki broj, ali je opet dovoljan broj onih očeva koji kasnije saznaju da su očevi dece. I to su situacije u kojima, eto, mi dame ponekad možda ulazimo u neke paralelne veze koje nam u trenutku deluju da neće imati ovih lepih posljedica, da tako kažem. Kad kažem posljedica, uvijek čekate nešto ružno. Ovo je jedna lepa posljedica koja opet nosi jedno izuzetno, da kažemo, odgovornost, iskustvo. I to su momenti kada, da kažemo, muškarci, dečaci postaju ozbiljni ljudi, saznaju da su očevi i pokušavaju na razne načine možda da nađu neki svoj put. Ako ne nađu, onda saviju tabak tužba za priznanje, odnosno za utvrđivanje, ne priznanje, nego za utvrđivanje očinstva, koja je, da kažem, usmerena upravo ka tome da se to dokaže. E sad, ono od čega se počinje u sudskom postupku i što najviše stvara jednu nervozu, to je naravno saslušanje stranaka koje onda kreće jedno ogoljavanje života i pričanje, da kažemo, nečega što je njihova intima, njihov život, njihovi najneki svetliji ili najlepši trenuci, ili bi tako bar trebalo da bude. E tu onda naravno pokušamo mi advokati da našu stranku na neki svoj način uputimo bolje ovo, bolje ono, bolje ovako, bolje onako. A mislim da je uloga sudije onda izuzetno i velika i bitna, ili sad treba procenite u tim okolnostima šta je u stvari tu tačno i ko na koji način nešto izlaže. Tu su i rokovi važni, ne znam, godinu dana od saznanja možda se podnese, odnosno u objektivnom roku od 10 godina. Tako da su ti momenti onda jako teški da vi utvrdite kad je neko u principu to saznao, kad je neko saznao da je otac deteta, potpuno deluje ovako nelogično i nenormalno za život, ali je tako. I na koji način sad on čovjek svoja prava želi da ostvari. Naravno, on pokreće tužbu, vi dobijate, odnosno majka dobije tužbu, on mora tuži i majku i dete, jer traži da se utvrdi da je otac. Dešava se i da on traži da utvrdi da je on otac, a da naravno je već upisan neko drugi kao otac. Tako da je to onda jedan ozbiljan problem, da ona mora tuži, da kažemo, i tog čoveka koji možda u trenutku uopšte i ne zna šta ga je snašlo. Koji je ni kriv ni dužan. Imate zaista jednu seriju, što kažu špansku, kako sad to možda se kaže, gde u trenutku se dva muškarca vide koja se do tad nikad nisu srela, ili je situacija u kojoj je vrlo neprijatna pomisao da zapravo onaj koji je sebe smatrao nije, a ovaj čovjek koji je saznao tek jeste. Ali sve su to neke životne stvari, da kažem, i okolnosti u kojima po meni je i mnogo važno da ta deca ne prođu na neki način kao kolateralna šteta, kao i u razvodima, kao i u svemu. Jer sam postupak je nešto što ide nekom svojom procedurom. I sad dešava se svima nam u životu, da kažem, i ovi i oni izleti, i ovi i one situacije, avanture, lepi momenti. Ali eto, ponekad te lepe posljedice nas sačekaju. Ono što je jedan od elemenata i načina da se to dokazuje, to je ta čuvena DNK analiza koju sad pratimo i za neke druge, nažalost, ružne i teške stvari. A ovo je jedna situacija u kojoj vi u stvari treba sad pomoću krvi, uzimanje uzoraka i tako, ili već tkiva, zavisi na koji način se radi, uglavnom putem krvi,
rade ove naše renomirane institucije, sudska medicina, medicinski fakultet i tako, i sad imate situaciju da oni svi treba tamo se pojave s detetom na tom veštačenju, tako i ti iznosi nisu mali, ali sad postoje neke razne asocijacije koje tu pomažu samohrani roditelji tako da se platite takse, da ne ide sve iz džepa stranaka. I gdje vi imate taj trenutak, u stvari, kad pogledate jednog trenutak istine, kako kažu ovima, dobijanja rezultata, gdje onda u stvari vidite da nije pera, nego je laza, ili jeste ostao ipak pera, ali ni malo prijatno, ni malo... I onda dolazite do onog momenta koji zapravo predstavlja život. Sad ste vi ovaj deo dokaza nekako usmerili. Imamo sad ovaj moment koji je najteži po meni i najsnažniji, a to je da rešimo sada to viđanje, da uredimo način na koji će to dete da vidi oca. Jer kod nas taj moment, kažu, uzeo je prezime i tako. Ja možda grešim, ali to je jedna formalnost, znate, važno je prezime, tradicija. To su stvari koje apsolutno treba poštovati. Ali treba sad uspostaviti kontakt. Na našoj televiziji ide u reklame i ja uvek nekako zastanem kada jedna glumica, čini mi se, izgovori lakše postati otac nego ostati otac. I to je zaista tako. Ali imamo nekoj telefonskoj vezi pa ćemo nastaviti dalje. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje također. Imam pitanje za vašu gošću, poštovanu. Zar ne zvuči besmisleno? Po meni čak i bezobrazno, to nije pitanje za nju, to bi trebali da se rešava u Skupštini, promjene zakona o vanporodičnim odnosima, gdje osoba, naravno otac, koji je tužen za priznanje očinstva, ne mora da se pojavi na sudu. Sve dok mora, ali on ne mora. Dobro. Sigurno da žena neće neku osobu označiti kao oca ako nije 99,9% ubijeđeno da je otac. Ako svedok mora, zašto on ne mora? Ako se to radi u interesu djeteta tim prije, trebalo bi u zakonu izvršiti promjene. Zato je pitanje gošći, zar ne mislim da bi takve promjene trebali biti zakonom u porodičnim odnosima, da mora da se pojavi. Jer mnoge žene nemaju novca za taj početak, za DNK, to košta. I zašto bi bio povlašćen i oslobođen od te obaveze da se ne pojavi? Ja to govorim iz ličnog iskustva, jer je, eto, intelektualac, čovjek, policajac, kom nisu mogli da nađu adresu. Na visokom funkciji nepoznata adresa. Toliko. Hvala. Hvala što ste se javili. Pa, ovo je vrlo jasno, koncizno i dobro. Da, izuzetno interesantno i jedno sjajno pitanje i početak. To je ogroman problem, jer vi nemate model u kome kažnjavate stranku za nedolazak. Vi svedoka kaznite, iako je uredno poznan. Sa taj moment uredne dostave, kratko ćemo, je isto jedan ozbiljan proces kako vi nekom da uručite poziv. Imate veliki broj takozvanih fiktivnih adresa. One nas sve sačekaju na nekoj registraciji kola, uglavnom, ili nekoj viziji koju ne možemo da dobijemo. Imate situaciju u kojoj ne možete da uručite poziv. To sad traje jedno vreme. Vi onda morate Ljermontovo odeljenje za registar stanovništva gde je prijavljen, pa onda tu gde je prijavljen pokušate tu pa nije tu, pa onda morate putem, ne znam, pozivara, pa preko policije, pa oglasna tabla i na kraju imate taj moment gde ste vi nekom nešto uredno uručili. To je, nažalost, apsolutno postupak i procedura koja traje, koja čak ne možemo da okrivimo nijednu instituciju da ne radi svoj posao kako treba. Problem jeste taj da vi ne možete uručiti poziv. I vi nemate apsolutno u ovom trenutku instrument da tu stranku koja je tužena, kaže gospođa označena, da ga naterate da dođe. Sam moment njegovog nedolaska je nešto što sud ceni, sam moment njegovog nepojavljivanja, učestvovanja u postupku je nešto što sud ceni, ali tu ostaje jedna velika praznina kako vi sada 100% to da dokažete. I to su situacije koje onda takav postupak razlače. Jer vi onda pokušavate na razne načine, svedocima, saslušanjima ili eventualno nekim genetskim materijalom koji vi često nemate od tog čoveka, prosto nigde nije čuvan, niti je on u obavezi da ga negdje daje. Tako da su to momenti koji ponekad doprinesu da postupak traje jako dugo i da na kraju imate jednu neizvesnu situaciju kako sudija, koja je zaista onda u rukama jedan vrlo ozbiljan zadatak, kako da ona sa jednom sigurnošću i na osnovu čega, jer onda dolazimo samo do onih dokaza koji se koriste u nekim drugim postupcima, kao što su, na primjer, utvrđenje vanbračne tekovine, gde vi sad nemate 100% da je zajednica trajala, odnosno postojala, jer nemate izvod iz matične knjige venčanih koji nam je onako, da kaže, nama, na ovoj mlađoj generaciji, vama još smešniji, ali je on, recimo, dokaz da ste u zajednici i onda ne morate taj deo da dokazujete. Tako vi ovde, vi sad morate da dokažete prvo da ste imali veze s tim čovjekom.
Dobro. Otkud vi s njim? Jel onda je to sad interesantno? Sad ćemo i telefoni novi, ja mislim da su nam svima dali taj dokaz odličan. Odmah slikamo, tako, odmah imamo gde si bio, s kim si bio, jel? Ali je to jedna situacija vrlo nezgodna. Onda vi sad morate eventualno neke svedoke, ali je vrlo nezgodno, jer tim intimnim trenucima obično nemate svedoke u tim momentima. Tako da je to malo, ne bi valjalo sad svašta ovo moderno društvo, ali govorimo o ovim realnim, normalnim stvarima. Tako da je vrlo teško. Možete da se donese presuda, ja tužim nekoga da je on otac mog deteta, on se nikad ne pojavi i vi nemate ništa. I to traje. I to se onda odlaže, jer sam sudija u principu nema način da sa 100% sigurnošću uopšte tako nešto utvrdi. Vi imate i drugu situaciju u kojoj se pojavljuju, da kažemo, ajde, očevi na strani tuženog, tužen čovjek dođe, ali ne ode na DNK analizu. Neće, njegovo pravo. Neće, njega ne možete da naterate. On može opet da bude kažnjen, da se tu nešto dešava nekim postupcima, ali ne postoji instrument, to nije krivični postupak gde se okrivljeni privodi, pritvara i tako dalje. To je parnični postupak koji takav instrument nema. On ima instrument tipa nekih kazni koje vi odredite zbog nepojavljivanja i tako dalje, pa troškova postupka, ali zaista taj sudija, moram da vam priznam, mora da bude fenomenalno iskusan, fenomenalno vispren, da nađe način da uopšte završi postupak i onda obrazloži presudu zašto nešto jeste ili zašto nešto nije. Ili ga obično ne završavaju, što evo, verujte mi, vjerojatno bi i mi tako gledali bi kako da nađemo prostor da eto ipak tog čoveka nekad dovedemo, a možda se ne pojavi nikad. Kao oni filmovi, idemo, čekamo da baci cigaretu. Jeste, pa vrlo nezgodno, vrlo nezgodno, a zapravo je život u pitanju jednog, da kažemo, od jednog malog bića do jednog čoveka koji zaista treba da prođe i taj neki kontakt. Ja mislim da je deci taj odnos sa roditeljima neophodan i s jednim i s drugim. Mada imate u zadnje vreme, malo smo skrenuli pa ćemo se vratiti, vi imate sve češće tu instrumentalizaciju dece u smislu odnosa koji roditelji ne mogu da reše. I stalno imate taj jedan naboj i problem da tu decu privežete sebi, ne date kod ovog drugog, njega ucenjujete i na kraju zapravo imate ozbiljan problem sa dečijom, jednostavno jednom nemogućnošću da bude neka vrsta, da kažemo, dete u minskom polju, ja to tako gledam. Znači non stop je neki ping pong otprilike i vi ne znate šta da radite. E to se dešava i u ovoj situaciji u kojoj vi zamislite imate dete koje ne zna ko mu je otac, jer je u principu sad, mada su obično to mala deca, obično su to do godinu dana, mada imate do 18. godine može dete da tuži, što je, mislim, opet strašno da dođe u tu situaciju. Ali eto, na kraju ispadne najstrašnije što stičete utisak iz jedne, da kažem, eto priče koju smo mi imali, da je tu najveći problem novac. Ili treba dati izdržavanje. I vi onda imate situaciju... Zato beže od obaveza. Da li je moguće, otprilike... Pa sad je to ružno da ja tako kažem, ali se na kraju svede da je novac taj. Jer vi, dete, ako ne želite, ne morate da vidite. Znate, vi imate model i možete. Ali vi imate naravno centar koji pokuša, koji eto pokuša da zove oca, pokuša majku, pokuša, ako ne brani niko, jel? Nego prosto imate jedno koji neće. Kako sad vi da naterate čoveka koji neće da vidi svoje dete, tačnije što ne priznaje da mu je dete? Onda se, dakle, sve to svedi na taj novac. Ali alimentaciju da plaća mora. Alimentaciju mora plaća, tako. Ima neko je telefonske veze. Dobro jutro. Halo, halo, dobro jutro. Poštovanje, Trpković je ovde. Poštovanje, gospodine. Zaista ste mi osvežili ovaj divan sunčani dan, ali opet čuši ovako teške teme. Teške, ali realne. Jesu realne, posebno kad sam vidio pozdrav normalno za vas i za vašu gošću, advokaticu. Teško mi pada to što štitite tako žene. Ja moram da stane malo na stranu i na našu mušku stranu, ako bi dozvolili. Znači, i moj pokojni otac je često pitao moju majku, nije sumnjao u identitet moj, ali je pitao, stalno je pitao, je li da nisu nama zamenili ovo dete, pošto nije mogao da veruje šta su napravili. Tako i ja sad kad sam se malo obogatio i opario, javljaju mi se neke ljubavi od pre 40 godina kako sam ih upropastio, vamo, namo, i sad ne znam, to je jedno pitanje. Da li ima taj neki rok za starevanja majka mu stara za utvrđivanje očinstva? A moramo i da se branimo, znači da nam da neki savjet, pošto sam ja isto par puta bio na nekim prekorazvodnim parnicama, nisam mogao da verujem šta pričaju žene koje su kad su upoznale svoje buduće muževe govorili da je to njihova svetlost, Božija volja, vama posle ćubre, propalicu i tako dalje. Normalno uvijek je imovina u pitanju i sad pošto sam stekao malo ja imovine, a došlo je, Boga mi, neki zakon oko silovanja u braku, da je moguće i to zlostavljanje. Pa sad ja sad pitam vašu advokaticu, a Boga mi i vas, ovako logički, pošto ja imam neke dobre drugare advokate, sad sam primenio
kad vodim ljubav, do duše to je retko sa svojom gospođom, da li da snimam kamerom ili da zovem komšije kao svedoke da gledaju da nisam baš nasilan. Šta je validnije na sudu kao dokazni materijal? I dao bi savjet svim nesrećnim muškarcima koji su imali sudbinu kao ja. Znači, potrebno je uvijek imati crni fond i potrebno je uvijek imati dve, tri te lažne adrese da te nikad ne nađu, jer danas, ja mislim, da, jer danas kad ti nabiju tu alimentaciju te jadne žene, kao što je ona od futbolera Stojkovića, pa onda, ba, pratimo mi to kroz ovu žutu štampu, ove domaćice starlete unesrećene, mislim, nije to baš ni šala, po 2-3 hiljade evra da im se daje alimentacija, je li tako? Nije. Tako da, Boga mi, ja bih molio advokaticu da bude nepristrasna i da da savjeti nama jadnim nezaštićenim muškarcima kako da napravimo te rupe koje uvijek normalno postoje u našem zakonu. A ovo što nam priča, to je toliko surovo, to mi gledamo svakodnevno, međutim mi živimo zaista u jednom surovom vremenu, surovnoj državi i zemlji. Gdje se još uvijek držimo onog mog pravila, ne mog, nego to mi je vrhovni komandant rekao, kaže, pa ne možete valjda drugovi sudije da se držite zakona ko pijan plotu. I ja se potpuno slažem sa tim. Zato što drugačije kad se ja pojavim na sudu, drugačije kad recimo Marko Mišković ili tako dalje. Mislim, to bi bilo i glupo. Da vam ne držim predanje, vaša advokatica zna, to se uči na prvoj godini pravnog fakulteta, u prevodu slobodnom ono što je dozvoljeno bogovima, znači nije dozvoljeno volovima. Tako da, to treba tako. Molim vas da skratim priču, dajte nam neki savjet kako da izbjegnemo te veze, da ne padnemo u zamku tih žena koje namjerno podmeću čak i lažne trudnoće, da bi nam upropastile život. A posle normalno, ako se dete rodi, valja ga ljuljati. E tako. Ja vas pozdravljam, ulepšali ste mi dan, zaista. I vi nama. Idem sad da se borim sa ženom i sa djecom i sa komšijama i sa prijateljima u svakodnevnom. Nemojte komšiju da zovete, ja sam vam dala savjet, bolje ono drugo. Da snimam. E pa da, mobilni telefon. Pa to može da prodate posle. Ali onda će da me tuži možda gospođa da sam voajer. Pa, znači, nikako da se izvučem iz te zamke. Vama tužba ne gine, vidim ja. Sva sreća, ja zaista imam decu i ja sam njima govorio, nisu trebali me poslušaju. Znači, da li da idu u psihijatre da završe ili advokate? Jer sam siguran, evo za godinu, dve dana, svaki će čovjek morati da ima svog psihijatra i svog advokata. Jer ovo je nevjerovatno što se dešava ovdje. Ovdje čovjek više nije siguran ni da li da zida, da li da ruši, da li ide napred, da li da stane na crveno. Mislim, vidite i sami koja nas je zbunjenost obuhvatila cijelu našu naciju. Ne znam šta da vam kažem, zato... Sve ste rekli. Imam svog advokata, doduše više njih, to je vaša gošća zna koji su, mnogo su jaki i tako i zaista... Dok je ovakav stanje u državi, njima će da med i mleko ima da im teče. Dobro. Hvala što ste se javili. Hvala i vama. Divni ste i vizuelno i zaista uživam. Eto, šta drugo da vam kažem. I samo još evo sekund zaboravio. Nisam gledao Dejana Lučića. Čuo sam da je skoro bio. Juče bio. Juče kad je bio. Jao, kako sam to... Samo dovoditi, sad je došao iz Vašingtona. Čuo sam skoro da nam opet da neke... Imate na YouTube-u snimak, pogledajte, evo sad. Ne sad, kad se završi emisija. Da pogledam ono profesori smrti 1, 2, 3, 5 i tako da. Dvojka izlazi uskoro. Dobro, hvala što ste se javili. Znam da volite gospodina Lučića, to sam zapamtio. Odakle početi? Ovo je bilo jedno duhovito, ali uvek poučno izlaganje. Pa da vam kažem, slažem se, potpuno se slažem. Sa čim od svega ovog? Sa mnogim stvarima koje je gospodin rekao. Definitivno je novi zakon o porodičnim, da kažem, odnosno novi zakon o zaštiti od porodičnog nasilja je donao izvesne novine i neke prednosti, ali isto tako i mogućnosti za razne manipulacije. Naravno da postoje situacije u kojima, kao i ovo što kaže gospodin, kako izabrati do toga. To sad što se toga tiče u šali, mislim da moramo da prepustimo tim momcima i ovim mladićima da ipak sami mogu da procene šta je ova spoljna, šta je duhovna lepota. To je sa stvar koja ostavljam njima na ocenu s kim će ući u vezu ili na koji način, a da postoje razne manipulacije stvarima koje trebaju da budu najviše vrednosti, postoje. Postoje, slažem se.
definitivno da vrlo često zahtjevi žena po pitanju alimentacija ili uopšte načina, opet ovog što smo razgovarali, instrumentalizacije dece, je nešto što je vrlo nezgodno, jer vi u principu imate različite mogućnosti ljudi, ali po meni postoji uvek onaj osnov koji treba gledati, a to su potrebe deteta. Jer vi morate razlikovati izdržavanje supruge od izdržavanja deteta. Mi imamo decu koja imaju, nažalost, posebne potrebe, pa su ta vrsta izdržavanja apsolutno moraju biti usklađena sa njihovim potrebama. Ali imate i dete koje ima onu vrstu potrebe kao i svako dete. Da li je to vezano za uzrast? Jeste. Da li je vezano za, ne znam, neke škole? Jeste. E sad, s druge strane, negde je verovatno životno i normalno da roditelji sa više mogućnosti svakako će svom detetu pružiti nešto više. Ali ta neka baza određivanja alimentacije po meni uvek treba da prati potrebe deteta, nezavisno od tih silnih mogućnosti roditelja. Ne treba to da bude način na koji se nekome svetite, uzimate pare ili na taj način zapravo pokazujete da trgujete detetom i da materializujete. Na to rade, Jovanka. Pa rade, da se ne lažemo. Evo, ja znam, sedela sam na jednom koji se razveo, ima dete i kaže, detetu ću sve da dam, a njoj ne dam ništa. To je jedan ono o čemu smo više puta ovdje pričali. Da ne sedite više s njim nikako. Uopšte nije džentlmen da ne da ništa. S tom nekom osobom proba tolike godine, pa sad ne da ništa. Ali je to problem što vi u suštini, kad kažemo tužba razvodi, govorimo uopšte o tome, nekako sve vučemo opet ka tim imovinskim momentima i parama. Opet, nijednog trenutka niko ne razmišlja, čekaj, sad dolazimo u situaciju u kojoj dete potpuno menja sistem života. Za svako dete, verujte mi, to je strašno. Apsolutno. Či nema deteta koji se raduje razvodu roditelja. Sem ako je to bila neka teška situacija, teška nasilja, ali tad nema radosti, tad je tuga i bežanje od problema, izbavljenja iz užasa. Tako da, kad govorite o razvodu, kažu ljudi da je to jedan od stepena osjećaja kao da vam je neko umro. Mislim, ja sad ne znam te momente kako psiholozi objašnjavaju, ali to kažu da su stresovi te vrste, da zaista čovek doživljava jedan ozbiljan poraz, jednu ozbiljnu. I sad zamislite kad o svemu tome sve smo sveli na pare. Sve to nema veze, a da vidimo koliko para. I jeste strašno. Tu je apsolutno nešto gde vrlo često zloupotreba postoji. Kao i kod ovoga gde sam malo pre rekla, vi imate situaciju u kojoj vrlo je veliki zadatak sada na policiji koja uđe u jednu kuću gde žena prijavi nasilje. Znate, danas imate razne mogućnosti i načine da eventualno sebi nešto sami uradite, tipa si zgrebete, povredite, jel sad, da li je normalno da to neko uradi ili nije, o tome ne vredi da pričamo. Ali to ima sljedeću posljedicu. Odete kod lekara, lekar sad vidi na vama to što vidi. I taj lekar, čovjek, pitanje u trenutku gužve, ludila, operacija, svega, da li se skoncentriše da vidi da je to nastalo od nokta ili je nastalo od noža ili je nastalo od viljuške ili od čega. I naravno napiše neki nalaz, javio se taj i taj, prijavio to i to. E sad, ako su te povrede takve da je potrebno, oni odmah zovu policiju, odmah zovu, naravno, ako ode prvo, da kažem, da se prijavi lekaru, pa tek onda odmah zovu policiju, policija dođe, sve to vidi, tap, njega 30 dana u pritvor. I šta za tih 30 dana kad pogledate, šta se dešava? Imate s jedne strane ženu koja je verovatno, ako se to zaista desilo, to je strašno, znači to je... S druge strane, imate njen strah šta će posle tih 30 dana. Onda imate šta on za tih 30 dana tamo radi i razmišlja. I sve je to sad pitanje ove ili one strane. E sad, zakon, ja gledam, naravno, i pokušavamo da vrlo često vi u praksi imate situacije, ne možete sve da predvidite, ali opet nečeg morate da se držite da bi u okvirima nečega bili. Ali, nažalost, tih zloupotreba, što se tiče i novca u alimentacijama, što se tiče instrumenta dece, ucenjivanja, kad ćeš da vidiš dete, ne dan ti zbog para i tako dalje, ucenjivanja imovinskim, to je naravno nešto što je itekako prisutno. A sa druge strane imate i situacije u kojima zaista bilo da je žena ta koja treba da izdržava, eto malo moram na ovu stranu, ili muškarac, imate tih situacija da ne možete da verujete da ljudi neće da odvoje novac za svoje dete. Neće. Ok, ne moraju za ženu, nemam ništa protiv. Za dete ne plaća alimentaciju. Onda šta radite? Podnosite krivične prijave, krećete sa tim. Onda naravno dok se sada to, svi tužioci su prebukirani, jer rade istražni moment, istražne postupke, oni su praktično uzeli, da kažem, ulogu istražnih sudija, jer to su gomila predmeta koja stiže. E sad vi morate da njega saslušate, pa saslušate nju, pa tražite izvod iz njegove firme gde radi, koliko zarađuje, pa ne znamo. I onda naravno dajete mu neku kaznu, ako je to prvi put, to bude neki uslov. To bi trebalo da ga zaplaši, da krene da plaća. On opet ne plaća, vi opet krivičnu prijavu. On plaća 5 godina. Za to vreme tužite. Pa i ta sudija ne može presuditi odmah. Znači ona mora žena da vidi plaća, on nije plaćao presuda, kolika jeste, nije. Onda stižete do izvršenja. Mislim, kad pogledate, čitav taj mehanizam nimalo nije lak, nije. Nikog sad tu ne možete dostaviti, ovaj radi brže, ovaj radi sporije. Ali sam moment razmišljanja, znači jeste taj, da li je moguće da nešto ne odvojite. Neko može više, neko može manje, neko je na birovu, pa ne znam, je minimum 10.000, 12.000 da se plaća i tako dalje. E sad, to je sve pitanje. Ali
Postoje bezosećajni ljudi koji nemaju osjećaj prema rođenoj deci. Ima. To je neverovatno. Jeste se susretali u karijeri s takvim situacijama? Jesam, zato što sam bila u šoku da se oni potpuno, da oni decu identifikuju sa sada neprijateljem. Znači, to je sada neprijatelj broj jedan, zver broj jedan, otprilike. Žena ili muškarac, nema veze, uopšte nije važno. Ajmo da kažemo u ovom slučaju da bude i jedno i drugo. I potpuno se deca identifikuju sa njom. Čak šta više onda kreće da ona decu instrumentalizuje protiv njega. Ali to češće rade žene, budimo realni. Pa sklonije su tome. Imam utisak da su muškarci, evo moram malo sad pohvalu, da su realniji u tim situacijama. Da čak oni, da kažemo, stabilni na jedan bolji način pripreme decu za tu celu stvar nego žene. One su ponekad u situaciji da prosto i to iskoriste jer svoje emotivne momente nisu rešile. Ima neko na telefonskoj vezi, da čujemo vašu priču. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Nema, otišli ste, da. 011-265-0485. Non stop zvoni telefon, ja pokušavam da vas uključim, ali eto, budite malo strpljivi da bismo dobili neka objašnjenja. Jel imamo nekog na telefonu? Pa zašto klimaš glavom? Kuveli, konačno je nešto lepo rekla i za muškarci. Da, da, možda je zbog toga. Da je to bilo. Da, da, definitivno. Ali dobro, pričam uvek i meni je žao što se u svim segmentima naših života upravo provlači ta manipulacija. I kada smo razgovarali o imovini, o poklonima i tako dalje. I ljudi se često javljaju pa nam daju takve primere o tim razvodima da ne govorimo i tako. Uvek je tu nasilje u porodici najbolje tlo za manipulisanje. I nekako onda pričali smo i o tome kako je na zapadu, vi ste rekli da je to tamo vrlo onako... Ide brže. Jedini to je osjećaj koji imam, koji eto koliko toliko čujemo o tome, da to ide brzo, da oni imaju jedan drugi sistem, bar ja sad ono što sam mogla da čujem, da ide brže. Jednostavno, efikasniji su ti načini. Čim je brže, onda je lakše, valjda. Ja isto mislim, jel u vremenu vi u suštini možete da poprimite možda i da se to razblaži, što kažu kao mi kad branimo neku krivicu, ovo je onak još jedan previše 2-4, više to nije aktuelno i tako dalje. E sad, u ovim situacijama kad su u pitanju deca, mislim da su postupci, bez obzira na to što kažemo hitni, pogotovo ova nasilja i te mere od zaštite nasilja, sad imate mogućnost kroz tužbu za razvod da odmah podnesete meru nasilja, zaštite od nasilja. E sad, nije lako ni tim sudijama gde mi, advokati, kad podnesemo takvu tužbu, gde tražite razvod braka, poveravanje dece, izdržavanje i tap, jedan ogroman deo, i privremena mera, hitno donošenje mere zaštite od nasilja, tako što ćete njemu zabraniti prilazi kući, ne znam, 100 metara, 500 metara, milion metara do godinu dana možda traje. I sad mi tu jurimo da se hitno donese privremena mera, koju sad sud, kako ima problem, jer on dobio tu moju papirčinu, tu gde sam ja tu napisala i sad šta? Sad mi naravno na toj strani jurimo, jo, sudija, molim vas, znate ovo, ono. E sad, obično se desi da tu paralelno postoji krivični postupak, jer je istog momenta prijavljena bio prijavljen događaj i policija izašla, tako dalje, i već je neku meru možda i dobio. Ta mera sad krene da ističe, a ovde niste dobili meru u parnici. Ta mera iz krivice ovoj sudi treba da bude šlagvort i osnov i sve tačno, ali ona žena mora ispita ili već ko sudi, mora da ispita i sam. E, onda se tu uključuje Centar za socijalni rad, koji možete misliti koliko ima posla u ovo vreme i na ovaj način. I po meni nedovoljno apsolutno tih stručnih lica koje treba nešto da rade, da procene. I onda imate moment, čekate taj njihovi izveštaj, sad tu prođe 2 nedelje, 3 nedelje, mesec dana. S druge strane, krene neka protiv tužba, da on kažemo to nema veze, što nije tačno. Ona je meni ovo, ona je meni ono, ona je ovako, onako, tup neki lekarski pregledi i zahtev da se zapravo poveri njemu, a ne njoj. I privremena mera hitna i s druge strane. Dakle, obrne se situacija. U trenutku, novi podnesak, s novim idejama, protiv tužbama. I sad imate sudiju i to ročište koje ste u momente kad ste podneli tužbu prošlo 2 meseca. Jel to pobeđa onaj koji ima boljeg advokata? E, pa sad to ne... Pa ne, pa iskreno. Pa, mislim da vam kažem, sad je pitanje, da, pa ima do neke spremnosti učešće u tome, pripreme dokaza, ali najveći, po meni, teret u tim predmetima jeste na tom Centru za socijalni rad. I onda mi svi krivimo često, ja, to je ovakva, onakva, tamo sedi ovaj, sedi onaj. A verujte mi, ja ne branim ih uopšte, ali imamo i dobro i loše iskustvo, to je sad kao i sa nama advokatima, ovakvi i onakvi. Problem jeste što je to jedna institucija koja po meni apsolutno ima ogroman teret sada u ovim situacijama, u ovom trenutku, u ovim trenucima načina dešavanja i zakona, a nemate dovoljno, ovo što smo rekli, po meni stručnih i sa strane pomoći, eventualno angažovanja neke ustanove, psihijatara, psihologa, škole, dečije, mnogo tu faktora mora da se ispita, ali brzo. I onda naravno je to
problem. PEM traje. Kad god sam zvala nekog da dođe u emisiju, svi kažu, jo, nemoj, toko je nezahvalno da kažem nešto, pa da, neće baš. Oni dosta beže od te odgovornosti za uzimanje određenog stava, a u suštini im je zadatak taj da to moraju. Da, tako je, naravno. I sad također tu imate jednu situaciju u kojoj vrlo često meni kažu klijenti, šta je ona mogla da vidi, došla je na pola sata u kuću, znate, kod njega recimo. To je vam je kao kad u stvari hoćete da fascinirate dečka, verovatno, po to sredite, skuvate, obučete najbolje. Tako i to. Ko za izložbu? Znači, šta ta žena može ili čovjek da vidi u tih pola sata, sat razgovora? Pa pazite, iskustveno vi verovatno vidite kod onih ljudi kod kojih se definitivno vidi neki problem. Tu vidite, pretpostavljam, tu vjerojatno i vi ja videli ili videli nešto radi, ima neke tikove, ponznoji se, ili način na koji govori, ili agresija koju ispoljava prema ženi. Ali i tad imate ulogu advokata koji će da ga malo za taj događaj spremi. Pa kaže, opusti se, lepo sedi, pusti ruke, nemoj da mlatiš. Pa reci ovo, pa popadi nju hvali, ono je fenomenalna. Ali sad, moram da vam priznam, to je trenutak u kome zaista neko ozbiljno iskustvo mora da ima da bi to mogao brzo da procene. Oni njih zovu da dođu u centar, onda ide jedan, ide drugi, pa ovo jedan ne dođe, pa ovo je drugi, pa onda dođu zajedno, pa dođu s detetom. Ja mislim da je ta proces, a pritom dete tek s 12 može da se nešto više izjašnjava. Oni do ta dete i saslušavaju, ali zamislite kako na dete možete da utičete u zavisnosti s kim je u tom trenutku. E sad, mora da bude neko vrlo vešt, jer ti ljudi jesu, to su ipak, da kažem, ljudi kompetentni za to, da vi u razgovoru s detetom izvučete sve ono što zapravo od nas nećete, jer smo se ipak koliko toliko u ovom životu iskusno naučili šta da kažemo, šta ne. Tako da nije to lak zadatak. Ma koliko da ih, da kažem, eto, ih hvalimo i kudimo, zavisi. Kakav nam nalaz donesu, mi se tako ponašamo, zavisi. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Jel me čujete? Čujemo vas. Evo, ako prvo je mogu da dobijem ime vašeg gosta advokata? Jovanka Zečević. Molim? Jovanka Zečević. Dobro. E sad sledeće... Pišete. Evo, ako stalo mi kažete, imam prvo pritužbu na rad za socijalnog radnika. Radi se o mojoj unuci. Socijalni radnik je odredio, ćerka je u toku u procesu razvoda, to je skoro pri kraju. Međutim, dete je tu sa spolno. Socijalna služba koje pripada koje su pripali odredile dete da ocu na 2 meseca bez modela viđanja sa majkom i to traje, boga mi, ne 2-3 meseca nego traje već godinu dana. Posle žalbe dobila je čerka, ima i privremenu meru da joj se dete dodeli. E sada postupak, pošto suprug neće da joj ga vrati, u stvari suprug sa kojim se razvodi neće da joj vrati dete, ona i mora da se ide ovim putem izvršenja. Ovo je neka ekstremna situacija, to se ne dešava tako često da baš centar socijalne rade oduzima dete majice. Jeste, jeste. E sad, pošto su išli na viši stupanj, ova komisija za Lazara Zarića dodelila je dete majici potpuno starateljstvo majke na detetom. E sad treba otac da vrati majici dete. E sad, mene samo interesuje jedna, pošto je socijalna služba, to treba da uradi koje pripadaju oni. Da li može socijalna služba Zvezdara, mislim, koja je jako bila nekorektna, da li, moje pitanje je samo da li može da se menja socijalna služba? Dobro, hvala što ste se javili. Ako vam treba Jovanka, možete posle emisije da se javite, pa ćemo vam dati kontakt, telefon. Jovanka? Da, imamo, nažalost, bilo i toga. Ovo je situacija u kojoj je faktički prvi stepen donao takvu odluku da se majici, koliko sam ja razumela, oduzme dete i taj kontakt koji nije ostvarivan, što je strašno, mislim, gubitak jednog vremenskog perioda i verovatno nenormalna indukcija na dete u tom pretpostavljam periodu, ali je to drugostepena veštačenjem, takozvani drugim stepenom gde se radi to komisijsko u ovom, koliko sam shvatila, radila je Dr. Lazar Lazarević i njihova komisija koja je na osnovu procene koju je radila potpuno preinačila tu odluku i majici vratila dete. E sad dolazi onaj trenutak u kome otac ne želi da dobrovoljno to radi i tu sad kreće jedna ozbiljna muka, a to je što mora da se uđe, kao što je gospođa rekla, u postupak predloga za izvršenje gde je neophodna asistencija Centra za socijalni rad i policije, verovatno, ukoliko to bude tako, što je strašno, ali je tako. Ukoliko Zvezdara na bilo koji način to obstruira, Centar za socijalni rad, što ne bi trebalo, ali ne znam sad, ne želim da uđemo zbog čega,
Pretpostavljam da ne bi bilo loše da gospođa onda obavesti sud, jer je sud morao da donese tu odluku o preinačenju. Mora neka presuda i neka izvršna isprava da postoji. Ne može samo nalaz komisije Laze Lazarević da bude osnov da se to promeni. Međutim, verovatno je gospođa nam rekla, ili ja nisam dobro uhvatila, iako nema presude, možda ima rešenje o privremenoj meri. Pa moguće da je privremenom merom potrebno sad to izvršiti i ta privremena mera je isto kao i presuda, da kažemo, izvršna isprava. Definitivno izvršitelj koji će to raditi je u jednoj teškoj poziciji, ali neko ko svakako mora u ovoj situaciji da pomogne, a to je da se uključi policija, da se uključi centar Zvezdara, ukoliko Zvezdara to obstruira, da se sud obavesti i da se odredi gradski centar, odnosno drugi centar koji će sprovesti izvršenje po presudi koja apsolutno, odnosno rešenju o meri ili presudi koja je validan instrument da se to uradi. Naravno, to nimalo nije prijatno kako to utiče, ali sad šta da radimo ukoliko je toliki nerazum prisutan na strani roditelja kod koga se dete trenutno nalazi, jer ako je takva presuda ili takvo rešenje, on je mora ispoštovati bez obzira na njegov lični osjećaj u tom trenutku i verovatno bi bilo normalno da pripremi dete i odvede dete kod majke i pokušaju da naprave neki normalni odnos nakon toga u meri u kojoj će oviđati dete. A ova situacija u kojoj vi dozvolite da takvu stvar za vas radi neko treći, to budu, da kažemo, tri organa, počevši od izvršitelja, policije i centra, što da vam kažem, ali naravno da ako opstruira Zvezdara tako nešto ili bilo koji centar, da ne pominjemo. Gospođa, mislim da je pomenula Zvezdaru, zato kažem, ali ne mora da znači neka i neki drugi centar. Neophodno je da se uključi, naravno, sud i da se odredi gradski centar koji je iznad njih, koji će to sprovesti. Dakle, moguće je da damo konkretan odgovor. I neophodno, jer nema razloga da, naravno, mora postojati dokaz da oni to ne sprovode, da to ne rade, da to ne bude sad samo... Moguće je sad pokrenuti postupak, je sad koji će ishod biti... Bitno je po meni sad neka vrsta, da kažemo, malo urgencije i neke vrste potrebe, jeste veće komunikacije sa izvršiteljem koji po meni u ovom trenutku treba da svakako pomogne porodici da se to sprovede na najbolji mogući način. A njihova uloga jeste zaista s tog instrumenta da to obavi. Verovatno će im trebati asistencija da bi to bilo kako treba. Jovanka, imam jedno pitanje za vas, možda malo nezahvalno, škakljivo, ali zaista me zanima i pretpostavljam i gledalac. Kada dođe neko kod vas i evo sad pričamo recimo nasilju u porodici i vi ste žena koja ima dosta i životnog i profesionalnog iskustva i možete da procenite da li neko govori istinu ili ne. I vi procenite da taj neko i vas možda laže. Šta se dešava u tim situacijama? Da, evo, vruće stolice. Pa, stvarno me zanima. Da vam kažem, ima moment. Klijent je klijent, jel tako? Posao je posao. Možda i mene neko emisiji laže. Posao je posao. I ima momenta kad prosto osjetite, počne sa tom strašnom scenom koja se desila, a onda pitanja koja vam postavlja su sva vezana za to kako da dođe do stana ili kako da se uzme novac. Ljudi koji su pretrpeli nekakvo nasilje i neku takvu strašnu situaciju, strašno se to na njih psihološki odrazi. Mali broj je onih ljudi koji to tako snažno nose da vi to prosto zbog okoline posla ne vidite. Pogotovo kad dođu kod advokata gde vi u suštini ogolite jednu istinu, jednu situaciju kako bi vam taj neko pomogao. Jer ako u startu sakrijete i lažete, ja definitivno raspolažem sa manje informacija i lošije i moj nastup i manje šanse za neki uspeh u sudu, jer me tamo zatekne informacija gde onda ne znam da li da pogledam klijent ili da padnem u nesvest pa da se to odloži do sledeće, vidim šta da radim. Nešto moram u momentu da smislim. Da, da. Tako da ima momenta da to procenite, krenete. E onda sad je tu veština one glume. Sad i pokušati, jao pa možda ne treba tako, možda te je pametni. Ili imate oni koji kažu, što ako vi nećete, ima 5000 advokata, jedan kod drugog. E sad je do vas koliko u principu ste tog dana možda imali dobrih suđenja pa ste uzeli novac, vam taj klijent ne treba. Ali retko kad smo mi ti, prosto ne spadamo ni u kancelariji u onu vrstu advokata koja njima daje pogrešne savete i nismo tako naučili ni od nekoga ko je nas, da kažem, sve ovde promovisao, pa smo zahvaljujući njemu i mnogo toga naučili gospodinu Fili. Nikad nas nije učio, kako ja kažem, učio i sad učimo od njega mnogo i o životu i o svemu. Nikada nije insistirao niti nas učio da mi tim ljudima dajemo pogrešne savete i uvodimo ih u nešto što sami ne verujemo da mogu da uspeju. Jer time ste u problemu. Time ste kad tad u problemu. Tad kad će taj čovjek doći i reći pa zašto ste mi to sve, kad ste iole mogli možda da pretpostavite ili da... Mislim, uvek možete se braniti. Oni su imali pojma, to je sud, to zavisi od sudije, to zavisi. Vi ste rekli pogrešno kad ste sve dočili. Mislim, kako da vam kažem, uvek je mogućnost prebacivanja krivice na drugog odgovornosti tu. Ali je bitan onaj lični moment kad posle pogleda to gledalo, kako to izgleda. Tako da
mislim da je, bez obzira na novac koji nam svima treba, bez obzira na to što svi radimo za pare i nikada nam nije dosta i uvijek treba nešto malo i šta da radimo, takav je život, bolje se čovjek osjeća kad da onu vrstu saveta i siguran je u ono što će da sledi, sad siguran je, pa ste uvijek, ja nikad ono što mislim da je dobro reći, mi ne možemo da garantujemo. Znate, ne garantujete ni za što. Ja sam skoro rekla, ne mogu garantujem da će da se razvedem u nekom roku. Ja sam sporazumni razvod skoro smo imali koji je trajao 6-7 meseci. Nije to da pristo priče, to je potpisao sporazumni, a onda nestao. Neće ja primi, neće ja dođe, neće ovo, neće ona. Onda taman sve se dogovorimo, nažalost sudija, žena se razboli, dođe neka druga. Mislim, kako da vam kažem, ima situaciju koju vi ne možete predvidjeti. Ali mislim da je dobro zbog svoje savesti i svega da budete ipak koliko toliko realni. Ajde sad, iskreno ćemo da zanemarimo, ali realni. Tako da desi se, procenite. I onda pokušajte to malo glumački da izvedete, da nekako i tom čoveku ili ženi objasnite da taj put pitanje da li će dati. A ako baš forsira i hoće, pa nema problema. Da, da, da. Ali onda možda nije loše uzeti, ja sad u zadnje vreme ovako kako je valjda godina, što bih kao što u godini iskustva, kako godina. Da vam udarili na sujetu, odmah. To ćemo poslije završiti emisija, da vam kažem. Da se malo... Da, ispričam ja. Ali dobro je uzeti možda i tad neku vrstu izjave, znate. Bez obzira na to što sam od strane advokata na neki način upućena da ne postoje, ja hoću. I jednog dana kad, ne daj Bože, taj zapravo postupak se završi neuspehom, jer jedina kazna za taj neuspeh toj ili tom klijentu koji je uporan je, su troškovi postupka, o kojima se tad ne razmišlja. A oni isto nisu mali. Tu su vam taksa za tužbu, taksa suprotnoj strani za tužbu, za ne znam odgovor, za veštačenje i troškovi koji idu advokatu. To je stvar na koju, ako i to prihvatate, po redu, to je neki hazarderski onda trenutak koji svako od nas možda ima. I prosto hoće da se okuša, tako da ima toga. Da. Zanima me ovako, radili ste, tačnije prisustvovali raznim situacijama, slučajevima, ovakvim i onakvim, pretpostavljam i lakšim i težim. Kada ovako malo uđete u psihologiju ljudi, da li ono što nam se čini na prvi pogled da zapravo jeste, kroz vaš posao može da se potrije da kažete ništa nije onako kao što zapravo izgleda. Da. Da najlepše žene koje izgledaju najdivnije su možda spremne na najdrastičnije mere ili da žene koje izgledaju srećno da su najnesrećnije, da malo pojasnim gledalcima, vi ste da razumeli. Da, jesam. Da vam kažem, da, susrećemo se sa tim vrlo često i u principu budemo užasno razočarani, jer najčešće su to one priče koje su svima poznate i koje su bajkovito strašno krenule. Ljudi koji su eto možda i medijski eksponirani, koji su eto i neke divne svadbe, čuda, cveće, znate ono proleće, žive slike, luda. Sad se to sve što i namešta, mislim, i tako dalje, ali dobro, nije ni važno. Uglavnom, sve to gledate i onda vam jedan od tih dođe. I kad krene ta priča, vi ne možete da verujete. Ne možete da verujete šta ste vi imali kao predstavu ili u šta ste želeli da verujete, a šta je ono što se zapravo tim ljudima iza zatvorenih vrata stvarno dešava. I to je onda nešto što vas nauči da u stvari uvek razmišljate o tome da uopšte ne treba se porediti sa tim drugima. Svi mi ponekad kaže, pa kako meni ovo nije, pa kako ja nisam ovu halju ili već nešto, ne važno šta god me nešto tu. A zapravo od jednog momenta ne pomislite da li je to ona iskrena odnos koju vi možda s nekim imate. A to i nema, apsolutno nije ni blizu. E, kada mogole oni tu svoju istinu ispričaju, vi onda morate brzo da, ja sad onda, verujte mi, kušam, razmišljam svašta nešto svoje tu, ja tu, ali sad brzo moram da se opi, da se vratim na ovaj pravni moment zbog koga je ona ili on došao kod mene. I tu kreće i poprilično, mislim da je ovim postupcima, porodičnim razvodima, mnogo važno. Ja budem srećna kad s druge strane imam kolegu, koleginicu, koji možda ponekad slično razmišlja kao i ja. Dobro je spustiti loptu. Znate, dobro je malo sačekati, jer taj prvi trenutak je najstrašniji. To su najveća eksplozija emocija, najveća eksplozija svega onog što ne valja. Ono što valja, to nestane, to se zaboravi i nema realnosti. Idemo do kraja, sad ćemo mi njemu, sad ću ja njoj, sad ćemo to, ma neće ona meni. I tu može da se desi da vi pod takvim utiskom toga krenete u neki postupak za koji i nemate realne osnove da ćete do kraja moći da završite. E, kad se tako nešto desi i vi se i sami u suštini, da kažem, polakomite i u to uđete, jer nam je to profesija, pa kad na pola suđenja, ili recimo najgori trenutak je saslušanje stranaka, gdje vi zapravo od druge strane čujete stvari koje uopšte ne deluju nelogično. Pa onda pokušate taj puzzle u ovaj vaš da uklopite i onda samo u trenutku vidite. Shvatite, da. Znači, onda mala mahinacija naša advokata, ali ove sudije to sve ne gledaju, ne slušaju.
jao, isteklo vreme, vamo namo domu našu ne sasluša sad, ili ovog našeg klijenta, odlično, koje tuženi, za sledeći put. Evo onda suzme kopije zapisnika, pa čekaj da vidimo, pa malo da pokušamo da vidimo šta ćemo sad da radimo. Jeste tu čuli nešto što ne možete da verujete, odnosno na ono što vam je on rekao ili ona, i šta ste vi napisali? Tako da ste u pravu, skloni smo da preterujemo, skloni smo da gledamo iz ličnog ugla, skloni smo da se poredimo, da zavidimo, nijednog momenta ne razmišljajući šta je tamo iza zatvorenih vrata. Je li vam bilo nekad, kada ste izašli iz sudnice, teško zbog nekog? Vi ste profesionalac, ja to znam, ali prosto ste i čovek u isto vreme, nije lako. Desi se, bude mi strašno teško, zato što potpuno budem svesna da sve ono što smo uradili istina je nešto potpuno šesta i da smo mi tu, na primjer, recimo, uspjeli da, ne znam, dobijemo, to su najčešće opet porodični. Ja kažem, ovo sve drugo, verujte mi, što je vezano za imovinu, za nekretnine, ne može da vas pogodi tako, nema šanse da to izazove taj moment. Isto tako može da vas pogode neki krivični predmeti gde su ona vrsta krivičnih dela koja vas pogađa prosto jer ste čovek pa razmišljate. Da li je to silovanje, ubistva, razbojništvo, šta god. Jer onda pomislite u jednom momentu uspjela je recimo, ne znam, da zastari postupak. Što se desi? Desi se, nemu krivni sud, malo veština advokata, malo vreme, sva šta nešto. Promene zakona nekih situacija i vi ste svesni u stvari da je to strašno za ovu oštećenu koja se, ona vas gleda, prosto mrzi vas, ne može da veruje šta ste, pita vas, pa je li moguće, pa li vi imate dete. Znate, krenu te stvari koje ni malo nisu prijatne, sad vi samo sležete ramena i izađete iz svega toga. S jedne strane, ovde je slavlje, treba da se radujete, a s druge strane, krene taj ispitivanje toga, ali to nekako brzo svi, verujte mi, zaboravimo. Kao što zaboravimo onaj trenutak zdrav čovek, 1000 želja, bolestan jednu i opet nervoza, e tako i ovo, znači, iskreno, mislim, ostavi trag, vi neku nervozu. Ima momenta gde vi izgubite čak i neki slučaj za vašu klijenta pa vam to bude strašno, zato što često, prosto ja ne mogu da kažem, e sad je sudija ovakva, onakva donela ovu ili onu odluku, ali desi se da vam jednostavno na pogrešnom mestu u pogrešno vreme neke stvari se nameste. I ne možete da verujete da to neće. Ja sam nekoliko takvih predmeta, priznajem, imala sreću i vrlo uspešno su moje kolege neke preuzele i mnogo su bolje to radile. Jednostavno meni to nije. Znate, kad neće jednostavno. Imate i klijente koji vam neku negativnu energiju unesu i prosto ne možete jedni s drugima i probate. Onda imate čak i neku strašnu želju da tu krenete, da prijabora taj tip, da proba, mogu, međutim ne ide. I to je savjet. Treba pustiti nekom drugom. Dobro, pitala sam vas ovo zato što pričali smo prošli put, ali vi i ja privatno, ali nismo stigli o tome pred kamerama. Mnogi mladi ljudi naravno žele da budu ili pravnici ili ekonomisti. I sada, kako oni zamišljaju taj posao advokata, da su advokati eto tako lepi, sređeni, kao i vi odete tamo u sudnicu, poštovani i sa jedne i sa druge strane, onda uzmu novac zato što tamo nešto mnogo pričaju i nikom ništa. To izgleda tako bajno. A iskoristila sam to što znam da ste iskreni, da ćete mi iskreno odgovoriti, da malo približimo ljudima zapravo da nije ni vaš posao toliko sjajan. Jeste lep, naravno, ali... Pa to je, znači, sve će neke floskule što kažu da je to stil života i jeste. To je način života. Vi sa tim živite ceo dan. Mislim da mali broj advokata je onih koji se u 5 sati isključe telefonom i kao nema veze. Vi o tome razmišljate. Ja lično mislim koji vi o vašem poslu. Smišljate emisije, teme, ljude. Drugo, rad sa ljudima je strašno težak. Današnje vreme i situacija je dovela i do preterane napetosti i preteranog, kako da vam kažem, jedne agresije. Ako nešto ne može, to je odmah. Tako da malo ovaj posao zahteva da... Sve ono što se meni možda i na početku, jer sam i ja kao i ovi mladi ljudi gledala ove filmove, znate, to je sve full. Treba imati sreću da dođete u dobru kancelariju. Ja sam imala strašnu sreću, zahvaljujući mojim roditeljima i sabom gospodinu Fili koji me tu primio i gde sam i dan danas, malo sad reklame. Dobro, ne. Ali imala sam sreću da budem deo jednog tima koji je na sve načine pokušavao i ja se nadam uspeo da napravi od nas, ja često citiram, počevšeg patrijarha Pavla, da budemo ljudi. Znate, to je broj jedan. Jer u ovom poslu našem gubi se i to. Znate, mi u toj želji za pobedom, u želji da nešto uradimo, da zaradimo, da dolazimo u situacije da nešto radimo i površno, nešto i ofrlje, nešto i... Onda idete kući sa strašnom grižom savjesti da nešto nije u redu. Onda imate ljude koji su nezadovoljni i pokušavaju da se žale, da prave probleme, misleći da je sve do vas. Nije. Tako da nije lako, uopšte nije lako, posebno što imam utisak da mi malo sada sve radimo instant. Znate, gledamo i decu, oni ništa ne čitaju, mi to sve nešto skidamo s interneta. Ja sam pročitala 10 knjiga u zadnje vreme njihovih, sve za 15 minuta. E, to se dešava
I ja mislim s nama, advokatima, ne znam, svima, evo ja ću za sebe da pričam, da u ovoj eri potrebe za poslom i novcem mi prosto radimo dosta predmeta. Znate, idealno je da budete konsiljere jednom Corleoneu, to je fenomenalno. Ali to je danas vrlo teško i kad kažu, mene bude sramota kad me pitaju zašto ste vi stručni, znate, ja kažu ja sam svamštara, onda mi oni gledaju kao veli, ovo nema pojma, no moram nešto da izaberem zašto sam stručna. I mislim da nas to dovodi u situaciju da sami sebi pravimo jednu presiju, jer vi da biste se spremili za predmet, vi morate i da ga pročitate i da se konsultate, da angažujete nekad veštake ako je ta situacija. I to je, da kažemo, stručne saradnike, novi zakon nam daje tu mogućnost da angažujemo sa strane ljude koji su psiholozi, psihijatri, saobraćajni veštaci, građevinski naučnici, ali sve to treba vreme. I kad se vi dobro za nešto spremite, vi ste tu i moćni. I prosto ide nekim tokom. Tako i uđete. Jedan moj divan prijatelj koji mi puno pomaže, on mi kaže kako uđeš u tu kancelariju ili u sudnicu, ti tu ti uneseš to tako, onda i oni od tebe to, moraš to, uđeš nešto, nema ništa od toga. I to je tako. Ali ovaj posao je lep, istovremeno težak. Mislim da ne deluje to tako jednostavno. Ima tu puno zakona, podzakona, ovog onoga i mnogo je važno čitati. Ja ne čitam dovoljno, verujte mi, trebalo bi. Znači imate stalno neke novine, neke prakse, neka čuda. Mi to ne radimo. Malo se i ova naša advokatura koju mi dalje forsiramo da bude način na koji sam ja počela, tradicionalna, dosta se sad svela i na nekakve brze konsultantske savete, mailove. Tako da ovi mladi ljudi imam utisak da sad ulaze u jednu eru malo drugačije te advokature nego što sam ja ili što je moja generacija ili ovih posle mene. Ako je zapravo najlepša po meni, jer je to taj rad s ljudima, to iznošenje stvari na sudu, ali sve to da bi radili, kao i vi za emisiju, oni svi misle da ste vi lepi, baš vas briga i to vam je dovoljno. Ja sam došla i sela ovdje, da. I to je vama dovoljno. A nije, vi ste, vi ja pričam, mi smo se spremale, razgovarale, razmišljale, znači mora ta, što kažu, znanje je moć, pa sad se smeju, ali mnogo je važno da vi čitate, da radite na sebi, jer onda i ova profesija nekako vam da šansu. Inače, drugačije, ta instant varijanta mislim da nije dobra za advokaturu, ali za ekonomiju ne znam, ali imam utisak da nas ovo vreme tera u tu brzinu i u tu potrebu što pre novac, što pre uspeh, što pre ovo, a to ne dolazi samo od sebe. I deluje vam da ti koji su uspjeli, da je to sve tako bez veze, imaju, stalno je varijanta on nekog ima, znači ima mnogo ljudi koji nema, brate, nikog. Znate, i čak i u sudu, on ima, on je ovo. Nije, prosto su učinjeni. Imate, sad je to došla jedna era neverovatna kod stranaka. Jeste vidjeli, on se nasmeje, on je dao ovo, on je dao ono. Prosto ima divnih sudija koji su svima nasmeju, ženo se i meni nasmeje, javi mi se, nasmeje se i ovom. Drugo, često sedite sa njima na kafi, koji vi i ja. Tu dosta se mi družimo, ne družimo, ovako, onako, nema veze, posedele smo, vidjeli smo se. Tako da su to neke stvari koje nose taj moment jednog odnosa s ljudima, ali mislim da kažem, svakako treba raditi na tome da dobijemo nove, mlade, uspešne, možda jednu generaciju koja će raditi jedan drugačiji tip advokature, verovatno, nego ovo što mi volimo i radimo. Ali definitivno nije lako i mislim da svi moraju da budu svesni da mora mnogo da se uči, da se radi. Sad ona varijanta učiš dok si živ. Jeste, u ovom poslu stvarno učiš. Verujte mi, sramota je da kažem da nekad naučite na nekom slučaju. Naučite, ukradete nešto od kolege. I negdje je bitno za moju profesiju to važi, ta strašna sujeta. Dobro je ako nju uspete malo da kanališete i nekako da je malo ne date da dođe toliko do izražaja. Jer kad prosto prihvatite od nekog nešto drugo, ukradete te misli, ideje, božanstveno. Iskoristite posla u trenutku da vam najviše treba, neke tuđe presude, neke tuđe odluke. Pohvalite se. Ja sam skoro s jednim divnim kolegom nešto branila i toliko jednu lepu završnu reč dao. Bili smo zajedno. Ja sam napisala par rečenica. Što zaboravim? I tako sam pre neki dan to iskoristila. Malo sam kao moje i zovem ga. Kaže, nemoj da mi rekao majke mi. Toliko mi je to trebalo. Prosto, eto, nešto što ja ne bi znala, ne bi se setila. Dobro, svakako primjer da treba da učimo od drugih, a ne da ih gledamo. I da im stalno nešto zavidimo. Pa pazi kome zavidiš. Jovanka, hvala na dobrim odgovorima. Ja sam to rekla, pretpostavljam da će tako i biti obzirom na to da znam koga sam zvala u goste. Tako je bio moj uvod. E sad vam ovako zvanično hvala na tome i hvala na ovako životnim savjetima koji su svima potrebni. Meni uvijek od vas lepo, pa se malo možda i opustim više nego dođem. Malo se pripremim, ali ponekad i nedovoljno, ali uvijek može bolje. Tako da vama hvala mnogo i na lepim pitanjima i na vašoj ideji i svemu. Tako da šta da kažem. Daj Bože smo malo pomogli ako jesu. Sigurno da jesmo, mi ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu. Kako da ne. Srećan put, znam da sada. Hvala najlepši. Imate puno posla. Da, sad dalje. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan, blok reklama, onda nastavljamo dalje, pričamo o modi, najavljujemo prvi Kids Fashion Selection koji počinje 31. marta.
i trajeće do 1. aprila. Onda pričamo o jednoj veoma interesantnoj aplikaciji koja će svima dobro doći, svima onima koji voze automobil. Dakle, mnogo toga u nastavku emisije, a sada gledamo vesti pa nastavljamo dalje.